u kolekciju. Poslednji čas. Hvala. Cineplex kartica je deo Cineplex bonus kluba. Ideja je da za svaki potrošeni dinar nazad dobijete jedan bod. Bodove koje sakupite možete zameniti za raznorazne nagrade, od čega je možda najinteresantnija nagrada za 40.000 poena privatna projekcija. Kako bi se automatski zaštitili od ideje da sa jednom karticom dođete sa 40 ortaka u bioskop i automatski skupite sve poene, ograničili su to da dnevno može da se boduju samo dve ulaznice i hrana u vrednosti do 4.000 dinara. Ono što se meni desilo je, na primjer, ako bi otišli u istom danu da pogledate dva filma, drugi film vam se uopšte ne bi bodovao. Ono što je potpuno bez veze u celoj toj priči je što se ne ograničava na određeni film, nego na ceo dan. Kolega Marko mi je rekao da to dobro, nije... Dobro, dobro, ja sam ti svako 11 ištampala. Okej, okay, ako mi bude falio još jednom... Nešto mi se dotakne kartu. A, pustit će nas. Vi svakako imate celu salu za to. Hvala, čao. Dopisujem se s tvojeg telefona. Što? Ono f***am red. Maraš, mogu da ti zakljam? E, treba mi obezbeđenje. U halbu 80 eura, bret. U boji. To je to, bret. Ti ćeš da animiraš. Toliko naporan da me ne voli ni producent. Oh, brate, si mogao nešto bolje. Mogao sam Ghost in the Shell. Neka, brate, ja sam se nadao da će nešto što njemu najbolje odgovara. Relje, drago mi. Što, pošto je gimbal? Pa, da li ima sako, znaš. Ćao. Saznali su se o poboljšanju bilateralnih odnosa. Kako bih rekao, praznik, zabave, Marašev rođendan, jednostavno, to sve filmadžije znaju i obeležavaju. Ćao. Pet onih velikih. Naruši kartu, skoro skupio Coca-Cola. Ne mogu. Grande. Onda sam ja gada. Relja je rekao da ćete ovo u grob otrati. Izgubio se. Ko je? Ovaj rođendan i bioskop. Pa kad sam njega pozvao. Sedam, kamera i live. Si radio nole to u svatbu, jel? Jel tako su pojeli da fina je odrata? Super nagrade, najbolje od svega i... Ao baš je bodova. Čekaj, pošto sad izašli. Pošto je privatna projekcija, jel mogu sad da se deram i da komentariš? Možeš. Ajde, priživi ti. Ao, slepo sam i se lud, brate, i si jelom u bilju. E, dečko, izvini, ovo je privatna projekcija. This is Major. I'm on site. Maksimović već pobeg. Vidi šta sam našao. Nisi našao nego smo dali. Sladoled,
jagoda s jednim prelivom samo. Evo ti 120, dažim ti još 100. Kupi si haubu. Budi ću uzeli Happy Meal. Znaš šta treba? I roze kupi. Treba pročitati zato šta smo dobili. Znaš voće, povrće svakog dana. Slagali. Čekaj sad. 90. Slagali! Evo ovako, ko je Oreo nar? Ko je Oreo nar? Ja sam samo nar. To nije srpski. Ovo je Oreo nar. Tako je Coca-Cola velika. Buzu slano. Subrat. A evo ti kuće, Buras. Imam neki moj burazer. Dobro, i? I ovaj... I sad ja imam stop i uredno ja stanem, sve prođu ljudi, ja izađem, ali da im koga ima. I da stane i kao vidim, ide taksista, ja stanem lepo, možeš prođu, ono sve super. Prolazim pored meni i kao, izašao sam malo na ulicu, kreće mi psuje pe po redu. I gledam, ovako ide pravo i samo udari glavu, ovako volani vrata se. I on udari taksistu ispred sebe, ali taj taksist je udario još jedan auto ispred sebe. A ti gledaš to vrata? Ja gledam i ne vrata što se dešava. Triple baby. Loreljak i sudar, mislim, Lelja je kriv. Sad, da li on bio u njemu ili ne, to nije bitno, bre. Bravo, ovo je predobro, brate. Brate, vidi znak, brate. Ali nov. Ti bi sve iskrivljeno. Nov. Tako sve, žive gradska deca. Bukvalno red style, neću sada menjam, brate. Okačit ću u studiju. Šta? Ovo su te, brate. Ne, Maraš, moram da se vidi da je on.